Učenici osnovne škole Rade Domanović u Striži pripremili su razne dekorativne, ali i funkcionalne predmete na temu Uskrsa. Radove koji su uz pomoć svojih učitelja izradili naći će se na prodajnoj izložbenom štandu u dvorištu ove seoske škole. U prethodnih nekoliko dana učenici su koristeći različite motive i tehnike farbali jaja, pravili korpice, sapune i druge predmete od papira. Učenici su uložili dosta truda i ljubavi kako bi njihov uskršnji štand bio što bogatiji. Pravila sam korpice, to smo s pomoću hamer papira crtali, također smo farbali jaja, pravili smo sapunčiće. Pravila sam uskršnja jaja i radili smo satove. Pravili smo sokove od svekle, keksiće i šarove ispod keksića. Učiteljice su napravile ovaj šlag za keksiće i mi smo crtali cvetiće, zeke, stavljali smo kalupe na test od keksića. Pravio sam uskršnja jaja, kolače i satove. Koristio sam razne boje za jaja i također za satove. Doneo sam jedno drvo da bismo pravili lakše sat. Od toga ubacili smo tu mehanizam i zalepili smo domine da bi bili brojevi. Ja sam pravila uskršnje jaje, crvene boje, žute i plave i imala sam ukrašava. Farbao sam jaja, od drveta smo pravili satove i na jaja sam stavio neke brojeve. Zaposleni u osnovnoj školi Rade Domanović u Striži došli su na ideju da organizuju ovaj prodajni štand kako bi na zanimljiv način obeležili veliki hrišćanski praznik, ali i sakupili novac za ono što im nedostaje u školi. Jednosmenski rad u Striži pohađa 25 deteta od 1. do 4. razreda. To je ono što smo mi proteklih nedelja radili, vredno pravili. Tu se nalaze i kuvana jaja koja smo farbali, i korpice i zidni satovi koji su iziskivali malo duže vremena, ali se nadamo da se svima dopadaju. Tu je sok od svekle koji smo pravili, sirup od svekle, ispravnije da kažem. Ovo je sapunčići, uskršnje keksići, zekice, jaja i tako. Sve ono što smo proteklih nedelja radili. Prodajni štand će biti otvoren danas od 17 sati u dvorištu naše škole i svi sugrađani koji imaju vremena i dobre volje su dobrodošli da dođu da vide šta smo mi to radili, a i da kupe neke od naših proizvoda. Cene su jako simbolične, čisto da eto, jednosmjenski rad ima neki zarađeni dinar, da tako kažemo, za naša dalja neka ulaganja, a i Boga mi da se počastimo jednoga dana, jer su dečica zaista bila vredna i vredno radila. Kupovinom uskršnjih jaja, mirišljivih sveća i slatkiša je prilika da za najveći hrišćanski praznik svoje drage osobe obradujete unikatnim poklonima. Prema rečima zaposlenih u ovoj školi, cene su simbolične, te najjeftiniji proizvod možete kupiti za 30, a najskuplji za 500 dinara.